ne nužno u odnosu na sadašnji politički kontekst, zato što zapravo pojačava taj osjećaj sprovođenja diktata. A to na neki način omalovažava zapravo bilo kakav napor u stvaralaštvu i radu. Tako da, nemam utisak zapravo bi trebalo da obrnemo pitanje zapravo kojoj uopšte ideji teži društvo da se razvije. Znači, jer sama činjenica da, na primjer, mi kao autori komuniciramo sa sličnim senzibilitetima u svetu, znači daje ti već taj osjećaj pripadnosti. A ove kategorije nacionalnog okvira koje treba da pristupe nekoj koaliciji su sve jedan oblik dalje manipulacije. Malo toga očekujem, zato što u suštini sve ta suštinska pitanja koje bi trebala da budu korektivi ili promene u polju u kom se mi bavimo treba da proizađu kao naš interni, da kažem, neka naša interna regulativa u odnosu na sadržaj kojim se bavimo. Neće Evropska unija nama regulisati interne odnose prema spomenicima, prema prezervaciji određenih kulturnih dobara i ono. Znači oni jednostavno, oni se bave administracijom, a sadržajem treba da se bavimo mi. A mi smo se odavno odrekli sadržaja, tu je problem. Znači, da li ćemo pristupiti bilo koje od nekih internacionalnih koalicija, uopšte je nebitno, to pričamo o pečatima i papirima. A suštinski ono šta želimo mi da iznedrimo je sadržaj kojim mi treba da se bavimo. I u tom smislu se osjeća zapravo nedostatak. I u tom talasu se zapravo prepoznaje i ovaj problem nezavisne kulture koji neminovno zapada u zamku da prati institucionalnu kulturu. Ulazi u jednu vrstu, da kažem, tražim zapravo da se najbolje izrazim, ali hoću da kažem, spontano se zapravo ulazi u jednu vrstu kompeticije, a pritom se u isti mah i priziva da se dobije priznanje od te institucionalne kulture. I tu je zapravo suštinski problem nezavisne kulture koja bi trebala zaista da bude mnogo radikalnija, mnogo otvorenija. Znači, sami ti takmaci, da kažem, lokalnog konteksta umanjuju njenu snagu. Pa upravo to, da će biti bolje, da će se regulisati, da će postati prohodnije, da će postati regulativno stabilno i da onda mi počinjemo da se bavimo nečim. Znači, mi stalno pričamo o tojim nekim pripremnim fazama, a onda kad se to ustanovi, jednog dana kad mi budemo imali aerodrom, onda ćemo da poletimo bez aviona. Otprilike, to je, mislim, najkraćim. Znači, mi treba da se bavimo sopstvenim sadržajem, a onda kako će se to distribuirati, kako će se to raditi, to su sad već stvari koje se paralelno razvijaju. Znači, ja mislim da Evropska unija neće doneti taj čarobni štapić novih, boljih i lepših okolnosti. Oni utvrđuju, a tim pre što smo zapravo svedoci da od 90-ih na ovamo postaje sve jača ta neoliberalna konstitucija Evropske unije koja je sve, da kažem, u političkom smislu još brutalnija i komercijalnija. Tako da mislim da nemamo čemu da se radujemo. Mislim, predugo traje ovaj proces i zapravo mutira cela ta, da znam, pozicija sektora kulture. U aktima nema kulture zato što upravo oni to prepuštaju nacionalnom nivou da se time bavaju. Znači, onoliko koliko mi budemo kao društvo hteli da to nametnemo kao nama važnim, oni će to da usvoje i da balansiraju u odnosu na platforme koje postoje od drugih članica. Ukoliko mi nemamo o tome ništa da kažemo, oni će reći ok, onda se bavimo problemima sudstva, bavimo se nekim drugim problemima bezbednosti, kretanja i tako dalje, ekonomije koja je njima najvažnija u ovom pogledu kao radne snage, distribucije tržišta i tako dalje. Znači, kultura, opet se vraćamo, znači kulturu, odnosno pre svega pričamo o produkciji, pričamo o iskoraku u nove neke, da kažem, produkcione izazove, to treba mi da artikulišemo. A ako naše društvo nije spremno da o tome debatuje, otvara i prepoznaje to kao, da kažem, vrednost, onda se vraćamo zapravo na one najtradicionalnije 19-vekovne modele, kažemo, eno onog našeg čoveka nagradili u Londonu, sad ćemo misli da budemo srećni. Razumete, mislim, potpuno jedan, zapravo pojačavamo i podražavamo taj
periferni karakter. Mi zapravo utvrđujemo sebe kao trećerazrednu periferiju jedne političke zajednice. Pa u suštini može da se ambivalentno prikaže. S jedne strane nemamo nikakav problem jer radimo sa ljudima koji su sličnih senzibiliteta kao mi. I u tom smislu smo krajnje ravnopravni i naša ideja kao ideja sa kolektivima koji su iz potpuno različitih krajeva Evrope ili prođe kao ideja ili ne prođe. Mislim, zato što samo sprovođenje te ideje se, kao što smo rekli, da kažem, prožima kroz te administrativne modele. Znači, biti ispravan u budžetima, biti ispravan tim nekim stvarima. Ali to nije toliko sporno, nego više vidimo u onim klauzulama da li si eligible, da li si odgovarajući, da li pripadeš, da li, znači, jer se kroz to pristupanje, nažalost, tog celog nacionalnog okvira jedne članice, u ovom slučaju Srbije, to u celom tom svom paketu uslovljava otvaranje vrata i svemu ostalom, pa između ostalog i malim grupacijama, pojedincima, da mogu da participiraju nekim fondovima i da uopšte mogu da budu stvaraoci u određenoj, da kažem, tematici. E, u tom smislu može bude frustrirajuće, jer smo čitav niz godina bili zapravo u poziciji da ne možemo da učestvujemo u takvim stvarima. E sad kad se to otvorilo, mogućnost, to je znači data ti je mogućnost, ali sa kojim sadržajem ti mogućnost provodi. Znači, stalno se vrtimo zapravo oko kontenta kojeg treba, znači, podržati, a taj kontent treba da stvorimo mi. A on proizilazi iz nekog, da kažem, korektivnog dijaloga, diskusije, sukoba, šta god. Znači, to treba da bude živ, treba da bude rizičan, treba da bude avantura. Ja imam utisak zapravo da smo mi kao društvo toliko, da kažem, potpuno atrofirali, da jednostavno mi više ne pričamo o nikakvim uzbuđenjima. Mi sve svodimo zapravo na siguricu. Svodi se na siguricu. Ako tu mene nema, ako nisam sigurno ugrađen, znači tražimo uvek trostruku garanciju određenih beneficija da bismo nešto uradili. Mi tako nećemo nigde otići.